Zapadne zemlje sramno ćute na zahtev Izraela o evakuaciji više od milion stanovnika Gaze na jug, izjavio je zamenik rukovodioca Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev. Više od milion stanovnika Gaze treba hitno evakuisati na jug pojasa na zahtev izraelske vojske. Svi zapadni partneri sramno ćute. Pitam se kakva bi bila njihova reakcija na sličan zahtev kijevskom režimu da se evakuiše jedan od većih gradova, napisao je Medvedev na njegovom Telegram kanalu. Ranije su izraelske odbrambene snage pozvale civile da se evakuišu iz grada Gaza u pravcu juga. Izraelska vojska je obećala da će građani Gaze moći da se vrate svojim domovima i da će o tome biti izdato odgovarajuće obaveštenje. Vojska Izraela također je istakla da stanovnici ne treba da se približavaju zoni bezbednosne ograde na granici sa Izraelom. U saopštenju se također tvrdi da se borci Hamasa kriju u tunelima ispod kuća i u zgradama u Gazi. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov ranije je izjavio da je potrebno hitno zaustaviti krvoproliće između Izraela i Palestine i pozvao strane da prekinu borbena dejstva, prenosi Sputnik. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.